Pozdrav, dobrodošli na kanal Vatrene kuhinje. Moje ime je Gordana i vodit ću vas kroz moje vatreno dobre recepte. Na zahtev mojih dragih prijatelja i velikih fanova vatrene kuhinje rešila sam da snimam video i da se na ovaj način upoznam sa vama. Danas ću za vas pripremati štanglice sa plazmom i sa jagodama. Od sastojaka za štanglice su vam potrebni plazma keks, jaja, ulje, margarin, jagode, šećer u prahu, malo bele, malo crne čokolade i malo mleka. Tačan broj sastojaka i namirnice napisat ću vam u opisu ispod videa. Prenasto ćemo umutiti jedan margarin, dodat ćemo mu i 200 g šećera. Kada to dobro umutimo, postepeno ćemo dodavati jedno po jedno jaje. Rastopit ćete 200 g bele čokolade na pari. I ostavit ćete da se prohladi. Prohlađenu čokoladu ćemo ubaciti u margarin. Ne sme da čekate da se previše stegne, nego ovako da bude mekana. I tu ćemo dodati jagode iseckane. I sve lepo i fino pomešati. Sada plazmu blago provucite kroz mleko i poređajte na taci. Mleko može da bude mlako. I sad kada smo poređali prvi red plazme, ređamo red fila. I tamo će nam ostati fila da imamo za još jedan red. Ponovite postupak sa plazma keksom. Poređajte sljedeći red. Pa stavite ostatak fila preko. I ove štanglice završite sa redom keksa. Sada ćemo tacnu odneti u frižider da se dobro stegne i posle prelazimo na pravljenje čokoladne glazure.
čokoladnu glazuru za kolač. Izlomit ćemo 200 grama crne čokolade koju ćemo da otopimo na pari. I dodat ćemo 6 kašika ulja. Kad se čokolada bude dobro rastopila i malo prohladila, prelijet ćemo preko čokolade i naše samlice su gotove.